A vidi? Ti nema sine ko tu. Ti ovdje imaš rođeta. Tu. Pekini. Bogane, Bogane. Ja sam svi to ja. Sad će to ja ustavim da nema ni bat. Pekini. Čuti se, pekini. Ajde u peto. Do peto sve. Neću mu. Ima. To pečeve, ćete li to rakije? Učuti se, pekini. More, to je pizzicanto. Nemoj ti na manju u petu, nema se jebeti. Pekini. Učuti se, bre, Bosko, Bosko ne lud. Učuti se, pekini, bre. Ajde u petu. Toliko dobre. Učuti se, pekini. I tu si dobili. I tu sam. Ma ti si jebane kako da radi. Učuti se. Da radi na pičicu. U picak li mu je prsta, da. To, ali više dobro. Ja sam bio u Čekoslovačku, tako me zajebena žena, da vam u pizzicanto rabu. Pa da vam, pa je, ženutu zaradi, mrsu pičku, mate kaj. Koju su pičku? Tako pokriške. Čuti se! Kri! Kri! Ako je Boško žene dovodio, deki, zaboravim žene dovodio pizzicanto. Jesi nie tako po dupence, matka? Jesi nie tako po dupence, matka? A ti ne pizzicanto, Daško, a se diže, pikri! Diže! Diže sebe! On te ne razume. Čekaj, nisi me namazao. Na noge me nisi namazao, pogledaj. Ne vem ti tvoj sebe. Ali ti ima zapičo. Nisi, eto tu, pogledaj. Promošio si. Ja ovdje nisi namazao. Ma ti si sine vatalne kako on. Ja ne mogu da hoće. U pičanki mu je prca, da. Te ti cinko dupeto ne šukaš. A? Dupeto ti ne šukaš. Krive. Šta reče, nisam te čuo? Šta mu kažeš za dupeto? Ma dupeto mu ne šukaš. Ma da li ga li ti rečkav dupeto, krive. Čuj, ne mogu podriti. Ovdje. Evo sutra, Siko, ako to ne smrti, a će ne govno. Evo ovdje, pogledaj. No, Pogledaj. ne, to će oka suđenu ko ti cukar u picku je. Misliš? U picku je. Ja sam to rabotio. Kriv. Čede. Aj ki? Mogu li si ustanem, a? Može opeti se sine pizzicanto, a znaš ko? Ako ovo ne stukne, ja se ne govno.